Ajde, Janjuša, prvo da čujem. Janjuše, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Je li problem u vašoj vezi nastao nakon toga što ste prestali da imate redovno odnos? Ma jo, ovo je samo jedan od nekih stvari o kojima smo pričali i koje stvari koje meni onako su me zaboljale iskreno. Šta te zaboravilo? Pa naravno da kada imaš odnos sa nekim, ne govori se iste sekunde, nećemo više da imamo. Kakve iste sekunde, Ivana, lažiš? Pa ne mislim bukvalno iste sekunde. Da ti tako odlepiš zbog te rečerice? A mislite, pa nije ovo klip samo zbog te stvari. Ma Ivana, to su iste gluposti, ovako su naše rasprave i tamo, iste. Žena mi govori, ajde da imam odnos subotom i nedeljom, mislim, ne mogu ja birati, druže, kad ću ja imati odnos, čoveče, Boži. Ne razumem, ili možemo i da ga nemamo. Ja sam danas ovde, žena me je dovela do stanja da ja kažem ovde stvari koje uopšte ne želim da kažem. Da sam ja seksualni manijak, broj jedan, da me dovede do stanje ludila. Pa ovdje ispada da ti je samo seks bitan. Pa tako zvuči u klipu. A iskreno da ti kažem, Ivana, znaš... Da si poludeo zbog toga što ona rekla subotom. Ovo je samo jedan klip, ovo je samo jedan klip koji... Sam je vaš ceo odnos, ali ti ovdje ovako, pa dobri, što ćeš mi... Ajde, hoće da završimo. Ne bi se više vraćao, iskreno, ja sam svaku emociju izgubio prema njoj. Ja nema više emocije. A u kom momentu... A ne znam kako da objasnim ti sad. Ma kakav seks, druže? Ovo je samo, kažem, jedan deo jednog našeg odnosa. Šta je, ajde da kažem, šta je taj drugi deo? Da, poenta ta, šta je srž problema? Čovječe, Boži, njeno ponašanje. Evo neka kaže šta je. Ljubomora za mene ne postoji s moje strane, već samo jedna doza. Nema emociju čovjek, koja ljubomora? Devojka je... Sujetan radi. Zamisli čovječe, kako ja mogu sad ti objasniti s kim sam ja u vezi kada je žena u stanju da pita bivšeg mog partnera. Nego koga ću? Mogu li da završim? Mog bivšeg partnera da pita, ej, dođi, molim te da, ali... Nisam rekao to što je bilo, samo da... Samo sekunda, ja završim, pa vidi ja da li sam ja iskren. Kaže, djevojka, kaže, da pita osobu sa kojom je na sudu, sa kojom ne želi da komunicira i sa kojom je... Ne komuniciram, ja sa njom svađam, ali sada se raspravljamo ja i ona. Da nju zovne i da kaže, molim te, u poverenju da te pitam, je li Janjuš voleo... Nije u poverenju. Nego je to meni odrata stvar. Kako kada si danas, devojko, govorila? Ne, nego danas si govorila kako se zove, da se zaklela i da nikad neće reći. Pa to je bolesno da kažem, ljudi. To bi bio vrhunac svega realitija. Ovdje priča se samo o seksu, u realitiju, o orgijama i kunu se ljudi. A to vi ovdje pričate o nečemu pa dobijete pitanje, mnogi ne dobijete, imate sreću. Evo, nisi ne zanimaju vaše seksualne fantazije. Evo ga, da razjasnimo. Pričao mi je kako bi mene on sad ljubio, mazio po itinim djevolovima i to, da nju nikad nije to radio. Kaže, njoj to da ja radim, fuj. Pitala sam je li to napravio ikad njome. Zaklela mi se u takve da jeste. Više puta, čak i kad je imala možda neke odlive i to, to je bolest. Znači, ja treba svojoj partnerki da pričam da li sam radio ja sa nekim nešto. Da li sam ja s Tasminom radila neke stvari. Jasno. Ja sam pitala njega da li si ti sa Maju. Jasno, ovo je vama jasno. Da, ja razumem poentu koju ona priča. Ti demantuj. Ti razumeš da ona pita Maju Marinković. Znaš zašto? Zašto Maju Marinković? Što? Iz koje si ti vrste ima, čoveče, Bože? Ok, iz koje si ti potrebe pravio paralelu? I završim o seksu temu. Meni porodica non-stop sluša o seksu. Ovdje ja završavam svaku moguću komunikaciju za seks. Ja sam njemu danas lijepo rekla svoje mišljenje. Stojim pri tome. Ja njega i dalje volim. Ja tebe više ne volim. Ja njega... Gledaj, Ivana. Niko ne veruje ovdje. Pa kako preko noć? Mene ne zanima, Ivana. Mogu li završiti? Ja glas neću više. Izvoli, Aneli, polako. Ja sebe neću više kidati ovdje. Ja danima niti spavam, niti jedem. Ja se kidam ovdje. Ovako, njemu je smiješno, mene zaboli dupe. I za ove ljude ovdje i za njega, šta će oni komentarisati? Pa okej, završio sam. Evo, samo da završim, ja završavam. Polako, okej, tvoj klip, pričaj kako hoćeš, nemoj da neka ja završim. Samo pričaj. Svaku moguću komunikaciju što se tiče seksa, sve od seksa, više nikad spomenuti neću. Ja sam svoje izdjela mišljenja danas. Malibuk, sačekaj! Danas i jučer. Da mi se zgadio, maksimalno mi se zgadio, kao čovjek, kao sve, kao muškarac. I prosto ne mogu vjerovati da sam s ovakim čovjekom bila. Da ga volim, volim ga. Moja emocija se ne može ugasiti, volim ga i mislim non stop na njega.
I gledam ga i sad. Evo, ja ugledam, samo njega gledam. Bože, zamisli. Ivana, evo, Bože, zamisli, on se sprda. Pa šta misli, ja da budem rekla, ozbiljan? Koga ti druže ja sam voliš rekla sad pod broj 1? Ne zanima me. Ja sam rekla sad svoje mišljenje. Ja o seksu više ne želim pričati, niti želim da ovo moji slušaju. Mi rekla da sam i ja sam sad svoje rekla. Kad sam mu rekla danas da je seksualni manijak, naravno da je to izletilo iz mene, to manijak. Nisam mislila manijak. Htjela sam reći da mu je opsednut da je seksom. On je Jovan, daćemo primjer, nagovarao na seks dok je već ušao u vezu sa mnom tada. Oni imaju dogovor za spoljni da. Seks. Da. Da, znači, oni su bili i pipao je dole sa strane. Znači da meni sve to daje na značaju da ja samo to mislim. Da, i ljubio sise. Da ja samo mislim da, da je njemu bitan bio jako seks taj. Ja sam završila sad na temu seksa. Ja neću da moji kući non stop slušaju seks. Ivana, ja imam brata koji mene odgajao čovjek. Jebem li ti sunce, gledaj ovaj stav. Zamisli kako je slušati muškarcu. Tatu nema. Muškarcu. Da njegova sestra bi pričao seksu. Kako pozorište, a? Zamisli, ajde sestra, moja žena je. Jo. Mama, ajde s mamom sam čak i pričao. Čuli smo i njeno mišljenje u česici. Čuli smo, logično, a Čeču, zamisli da mi napiše neko drugi Česko, još mi je Sita napisao koja je ublažila to. Zamisli da sam primila čestit kod nekog drugog. Pa šta bi to bilo nego ljudi čekaju me da izađem, vjerovatno pa da me... Da izađem pa da me ono, zgaze. Naravno da niko ne voli da sluša da mu neko vređa sestru i... Jeste, izvoli. Što si iznenadio što te Sita ne podržava više? Ma čoveče, ne interesuje. Pa bilo ste super, ti si govorio, imam najbolju svastiku. Pa to je ona kako se zove... Igrao je reality. Da, ja sam igrao reality, ona je dovela do ove situacije svojim ponašanjem, svojim postupcima prema meni. Ona je dovela do svega ovoga. Sebe uopšte niti ću da krivim, niti mi pada na pamet. Završio sam odnos, ljudi misle stvarno da sam, da ću se ja pomiriti ili nešto. Nema potrebe niti da me gleda, niti da me voli. Ma ja imam bradiću kako se osjećam. Znači ti nemaš potrebe za bilo šta. Ti ne vidiš je li ja tebe gledam ili ne. Evo, nema veze da li te ja vidi, gledam ili ne. Žena je... Gledaš non stop. Koga? Nju. Non stop. Ljudi moji, pa šta ako gledam? Šta, kakve veze sada ima? Dobro, ne možeš da kažeš da... Još jednom ću ti ponoviti, Ivana. Najveće emocije koje sam ikada imao su bile prema njoj. Da. Samo strastvene. E, ozbiljno ti sad kažem... I prestao sam. A slušaj, čovječe, ti moraš da shvatiš da ti ja ne pričam laž, ja pričam istinu. Ja, ako ti kažem da je to tako, da sam najveće moguće emocije imao prema njoj, da sam se njoj dao jako... Ja tako stvarno sam osjećao i mislim... Kaže samo u krevetu. Ma okej, dobro, evo samo u krevetu, ja ostalo ništa. Evo ja još. Je logično pitanje, vrlo kratko i konkretno, direktno. Evo, reci, molim te, konkretno, direktno. Ti si rekao da si najveće emocije imao prema njoj. Dobro. I tebe prestanu emocije posle dva dana, a svađa vam je oko seksa. A evo sad ću, vi mislite da je svađa oko seksa. I vratiš mi parfema, voleo si je najviše. A jo, evo sada ću ti opet objasniti jednu stvar da... Pa to za parfem nije nikako, ja sam mislila da se sprdaš prvo. Ne sprdaš. Dok nisi ustao i rekao da ti je to skroz normalno. Ma normalno, jest. Što da mi nije normalno, imam razloge svoje. Pa to je njen poklon. Pa i da je najbolj, a nije. A ne može ona imati poklon od mene, a da priča o meni da sam ja seksualni manijak. A nije to rekla tada, ali vidimo mi kako... Čim izađemo vratiti poklon koji je dao Nori 200 eura. Tako da to ćemo ga vrlo rado vratiti. Okej, i to, super, eto. Tako da sam završio sa svakom emocijom mogućom prema njoj i mirenjem da neko ne pomisli da će ljudi misle da će se ja stvarno miriti. Ja... To ništa nije bitno, radi šta hoćeš. Ma nema, normalno da ću da... Ali samo nije jasno, što si nju prestao navodno da voliš? Što se desilo? Meni je jasno, ona kaže... Zato što mislim da... Evo, pa reći ti, mislim da je ona... Tiho! Neko sa kim ja ne treba da budem i da je ona neko sa kim ne treba da bude. Da mi totalno nismo jedno za drugo i da smo mi neko ko je totalno različiti i da je neko ko smo na kraju krajeva shvatili da nikada ne bi mogli funkcionisati normalno. Što? Kad ste vas imali period bez svađe? Pa imali smo period bez svađe. Ja stvarno ne mogu da, kao što sam rekao, možda i u nekim situacijama mi ne izgleda mi ona uopšte da je prema meni iskrena, ne izgleda mi da je, smatram i u situacijama da se folira, kao što menja neko svoje ponašanje tokom izlaganja u posljednje vrijeme. Jednostavno ne mislim da me uopšte doživljava kao ozbiljnog partnera.
stvarno ne mislim da me doživljava kao nekoga. Stvarno ne mogu da budem sa nekim ko nije verovao u mene da mene samo ona interesuje. Ja ne mogu da to zamislim sada u svojoj glavi. Da neko ne veruje meni na sve što sam ja uradio i kako sam je sebi prihvatio i kako sam joj se dao, da neko prosto ne može da pomisli na bilo koga drugog. Da, ali ja imam... isto se tako i ona tebi dala nakon priče i razvoja i onog skandaloznog razvoda cele one situacije. Ona je hrabro ustala i rekla meni se, Janđuš, svi ja hoću da budem u vezi. Dobro, dok si ti sprdo sa... Nije, isto. Ti si sprdo s Jovanom Cvijanović, raskinete, ti se opet sprdo sa njom. A misliš što, pričamo za početak, taj, tako? Da, i evo ti nastavljaš sa Jovanom koja ti ovde... A kada ja nastavljam? ...takve kletve izrekla. Gde su ovde za drugari ustali na... Da je osude prvi, prvi ja i mi voditelj. Ja tebe razumijem, Ivana, i razumijem gledalce i razumijem koji hoćete da kažete sada, ali mene to neće doteći. Ne, nego ti delaš ni iskreniji u tom smislu. Ni ti, ni gledalci, ni nikome ne interesuje. Ne treba ja, ti treba znači, samo sebe me interesujete da vi, da li sam ja sa Jovanom, ja sa djevojkom nisam progovorio riječ. Ako normalnoj osobi da govorim da se sam ja upalio ljude koji mogu stvarno pomisliti kao što je Lakić, koji je stvarno pomislio da ja imam neke namere sa Jovanom. On upravo govori da se ovo nije progovorio riječ, a mi pod kamerama vidi. Čuo se vaš dogovor. Da se vidi vani da li je progovorio. Da, Ivana, molim te, kakav dogovor, mani me dogovora, čoveče. Pa nisam ja veverica u reality u prve sezone. Znaš koliko me interesuje vaše mišljenje, čoveče. Pa znaš koliko vi... Pa ej, ljudi, ja imam živaca i ja sam... Evo Miljana će reći ona, kad završi, ona vratila se s rol vrata. Ej, kako se zove? Znaš koliko mene interesuje, šta ćete vi reći? Idi srećom, malo tamo kucni. Posle. Kucni malo gucni. Kako se zove? Da ja vas slušam, šta vi mislite, da li sam ja s nekim igovo? Ej, izvoli druže, ne zanima me kraj, završio sam. Šta hoćete da vam objašnjavam? No ništa. Ma boli me kurac. Ona ima pitanja za tebe, ja i ponovim. Ma nema za mene pitanja, ona više, ja sam završio odnos, čoveče. Kakva više pitaj? Mogu da me pitaju gledalci i da im odgovorim. Dobro, vaša veza je propraćena i odgovara. Završeno, znači ima, kao što kažu, kaže Stanislav, nema, ne može da izgubi emocije i sad ja kao ne mogu da završim. E, ne zanima me. Pa ja znam da meni neko ne veruje sad. Ma joj, okej, rekao sam 100 puta, šta sam rekao 100? Ma evo, ima možda neko da mi veruje, možda mi neko ne veruje. Kada budem napravio drugačije, vi mi recite da sam ja uradio drugačije. Korektno. Kada vi kažete da ja nisam, kako se zove, nikada nju, kako se zove... E, ja slušam, ja čujem vas, ne čujem Janjuš. Kada vi kažete da ja nisam nju voleo nikada, ja igram reality, okej, vi imate pravo da to kažete. Ja ne znam, ja vama da objašnjavam sad i da se ja s vama tu nešto igram tamo, vamo, ni to me ne zanima. Ja znam, čovječe, šta sam ja i kako sam ja i zašto je ovo ovako i zbog čega je ovako. Ja ne znam koliko ću vam puta ponoviti. Jednostavno ne vidim u njoj nešto što nije verovala u mene. I završena priča. Pa ja sam danas pričao gore. Ej, ja sam u životu, da kažeš, onako kroz te odnose i ono, baš sam bio, da kažeš, i folirant i ne znam kako bi ti objasnio sebe, sam smatrao baš onako da iskorišćavam nekoga, da kažeš, ono, ne iskorišćavam. To je obostrano sada u ovo vreme došlo. Da se zezaš u smislu. Ma naravno, nisam ono, svašta sam i pričao, svašta sam i lago i ne znam ti ni ja šta. Ja to ne osporavam. Ali ja ne mogu sada da se osjećam da mi neko kaže da sam ja bilo šta slagao i da se ja bilo šta imao loše namere sa njom ili da mene neko interesuje drugi. Da ja to slušam. A znam odlično kakve sam namere imao i kako sam je gledao i kako sam je osjećao. Kako? Pa najjače. Ja ne znam kako da ti objasnim, ali jednostavno. Ja i ona nismo jedno za drugo. Znači, bez ikakve uvrede, bez ikakvog vrijeđanja, bez ne znam kojih sada jedno preko drugog, da tamo petoro, ovde petoro, nema potrebe. Jednostavno mi nismo. Ja ne znam zašto ne može da se desi da ljudi moraju da shvate da nisu jedno za drugo. Nisu. Može, niko ne kaže to. Ali šta ja kažem drugo drugačije? Vreme će da pokaže sve. Mi ćemo da vas pitamo. Evo, samo Ivana, ja kada sam govorio da je ona moj lijek, ona je bila moj lijek kad je pored mene. Ja to nisam slagao ništa. Ali kad ja osetim neke stvari da ona prosto meni
misli da sam ja ono, da mene neko interesuje, da sam ja... Sam prebacio loptu, Ivana. To si ti prebacivala na pravacu, ja ti kažem što ti pričaš, da ja muvam Jovanu pevačicu, što ti misliš da sam ja zaljubljen, imam emocije prema ne znam kome. Pa ja se nadam da su klipovi van, da se vidi da je muva ovdje govorio Jovana, idemo večeras. Čuješ ove, ova još gora. Bože, dragi, i šta ja da pričam s ovdje? Evo ja ću se prekrstiti. Okej, prekrsti se. Vidi ga Lakić kao. Ej, Lakić je čovjek. Ej, samo sekund. Nebitno. Lakić je čovjek koji je počeo da komentariše Stanislava onako kako izgleda da će za nekih 5, 6 do 10, 15 dana završiti kod Miloša Miloševića ovo gospodina kako je krenuo da komentariše. Ali on ga onako... Ne, smeš da komentarišeš, a ti tako komentarišeš onako kvarno. Ideš na neke stvari ne zato što ti misliš nešto, nego zato što prosto ti hoćeš da izazoveš neke reakcije. Ja nisam prvi put Lakiću u realitiju. Ti možda izazoveš... Ali je bilo hvala speva na račun. A ti možeš da... ti moraš da shvatiš da ti možeš izazvati reakciju. Nije cvećka. Dobro, čoveče, ali ti radiš neke stvari onako baš... provokacijom. Pa ti radiš provokaciju sa Jovanom vezano... Ja radim sa svojom djevojkom, ti radiš kao gledar bivšom djevojkom. Ja ne radim provokaciju. Ja vama pokazujem kakvi ste debili u realitiju. Ja ti kažem, ja sam rekao ovoj djevojci anđele, zato samo da vas vidim, ako da vas gledam, koliko ste, kakvi ste vi, zapravo, pa neću da kažem retardi, ali koliko ste onako... Znaš, ono... Imaju pravo ljudi da komentarišu. Naravno da imaju pravo da komentarišu. Isto tako ja imam pravo da kažem da se obratim. Da. Nemoj me vređati. Neću te uvrijediti. Nemoj pričati o meni stvari koje ne treba da pričaš. Neću pričati stvari o tebi koje ne treba da pričaš. Da li treba ja da ti kažem to 100 puta kao što se danas nazvala šta si mi izrekla da ja moram da ti ispustim kurvo? Ja ne znam, da li možeš da shvatiš ti da je moj, samo nisam završio, da ja nisam... On misli da sam ja kurva, on misli da sam ja žena lakog morala. To su stvari koje on sad govori kao ja i ona jednostavno nismo jedno za drugo. Zašto? A misliš da zbog tvoje prošlosti preko koje ne može kako gledati? Ja ne znam, ja to nijednog trenutka nisam rekao, ja sam govorio da se mi ne poklapamo. Zato što smatraš da sam ja sponzoruša, ono što cijelo ovom vrijeme priča.